Pa mi ćemo bijet masa, kakav je? Masa još! Aj jebem. Ajde. Upa, stigo potez. Nemoj, molim se, za Dobro je, pocijenjeno. Jesu će trčati 2 minute, on je čumar. Je polako. Nemoj ti ništa. Ovo je bio dobar šut. Joj! Pa jesu, brate, koji su u uvod? Oj! Stativa. To fina ođem putovi. Ne daj mi tako je. Pa ili je prije busa. Moram li doći ovoga malog? Jesu kod ima tiro. Ima ovo na treći. Čekaj. Šta se kako? Nije, radi. Ne, radi, ona se ima i dalje. Samo ima jedan piš. Nemoj, ovo je pre sve pismo, jesu. Ovi su, Boga, malo teži za laganje. Dijabole ste ostavili da padnu i da onaj... To izdatno je bilo. Ne! Ovo je bit tvrde kipe. Ne! Aj, slobodno izaj. Bravo! Dim je. Šta, jedan, jel? Oj, kad te nas sedma se tiju? Imamo slobodno bacanje, bio je faul. Stvarno, ovo je namjerni. Imamo slobodno bacanje, bio je faul. Dream team, njih dvojica skupa sve.
Shut up. Nemojte. Da je duži malo svađa od prošlomu. Bravo. Gdje ti? Čovječ, koje vam probleme čovjek strane? Eto, vede. Ja kasnio. 3-2. Bravo! Next. Bravo!